I veliki pozdrav svima ljudi, moje ime Lux i dobrodošli nazad na moj kanal. Ovaj video će biti jako drugačiji od ostalih jer će biti pre svega veoma kratak jer samo želim da vam najavim giveaway, malo da porazgovaram o kanalu. Ako bude baš kratak samo ću najaviti giveaway jer ću ovo što se tiče kanala osliti za malo kasnije. Znači ovako ljudi, radimo giveaway Fortnite, znači kao što znate rekao sam koliko bude bilo lajkova na ovom video toliko ćemo davati Fortnite V-Bucksa. Tako da je bilo negdje oko 8000 lajkova, ok 8000 lajkova i ja sam dodao do ovih sponzora što mi ostalo još nekih 2500 i imamo 10000 V-Bucksa giveaway. Tako da vidjet ću kako ću podijelim te V-Bucksa, da ću podeliti po 2500 ili po 1000 V-Bucksa, ali verovatno ću po 1000 da bi što više ljudi mogla dobije. Tako da ljudi, ukoliko želite da učestvujete u ovom giveawayu koji će biti 10000 V-Bucksa, sve što treba da uradite jeste pod broj 1 da me zapratite na Instagramu, link je dole u opisu ili @lukamaksimovicac. Znači jedan veoma lak korak, znači samo dole otiđite i zapratite me na Instagram, ovo je obavezan korak i ukoliko nemate Instagram samo napravite na brzinu i neće vas ništa koštati. Zatim trebate da se subscribe-ujete na kanal i da uključite notifikacije i da lajkujete ovaj video, znači to su koraci. E sad kako bi ja znao da ste učestvovali, otiđite dole i u komentarima napišite vaše ime i Instagram profila, znači tipa napišete odličan giveaway zarez at vaše ime Instagrama kako bi ja provjerio da ste vi mene stvarno zapratili i ja ću vam se preko tog Instagrama javiti. Sad što se tiče izvlačenja, izvlačenje će biti 21. u 8 časova na mom Instagram profilu. Znači zašto na Instagramu? Zato što ja trenutno ne mogu da streamujem preko YouTube jer sam dobio strike, međutim to ćemo ostaviti po strani, malo ćemo razgovarati o tom strajku u nekom narednom videu, nebitno sad. Znači ponavljam korake, otiđite dole, followujte me na Instagramu, lajkujte ovaj video, subscribeujte se sa notifikacijama i dole u komentarima napišite vaše ime na Instagramu. Znači nema ništa lakše za što se tiče ovog giveawaya. Ljudi, inače sad sam malo u škripcu vremenom, tako da idu sad ovi kraći videi. Ja stvarno izvinjam što je ovaj video jako kratak, gledat ću da nešto ubacim da popričamo tipa ovo ono, međutim bit će negde oko 2-3 minuta koliko ja vidim, čisto da najavim ovaj giveaway koji radim. Znači opet ponavljam korake, sve što treba da uradite jeste da me zavratite na Instagramu, da lajkujete video, da se subscribeujete na kanal i da napišete dole u komentarima vaše ime, znači na Instagramu kako bi mogu da vas kontaktiram. I izvlačenje je 21. u 8 časova na mom Instagram profilu. Tako da ljudi, vidimo se tad i pozdrav!